Za direkciju, gospodine Kostiću, mnogi kažu da je žila kucavica grada. Upravo od efikasnosti realizacije planova u mnogome zavisi i sam kvalitet života u gradu. Zbog toga se planovi usvajaju, planira se i tako dalje. Pa evo da krenemo najprije od onih najznačajnijih poslova koji su planom za ovu godinu predviđeni. Koji su to poslovi? Pa ima zaista puno poslova i Pirot je jedna od najvećih opština u Srbiji, negde oko 300 km lokalnih saobraćajnica imamo koje moramo da održavamo, tu su i saobraćajnice u gradu, rasveta, ulična i seoska, takođe 70 sela, znači jako puno posla, svakodnevno imamo zahteve od mesnih zajednica za rešavanje različitih problema, od problema udarnih rupa do problema zapušenih jarkova i slivnika, rasveta do ne znam, starih domova kulture koji su u stanju raspadanja, krovovi prokišnjavaju, do toga da imamo poljske puteve koji su urasli, da tako kažem, u trnje, žbunje i prosto nemoguće ih je koristiti. Ja potpuno razumijem te ljude da dolaze i traže neku pomoć. S druge strane, ranije nije bilo takvih problema, verovatno su ljudi bili malo bolje organizovani, bilo je mlađih ljudi u selima, pa su i održavali sve te saobraćajnice, ulice i tako dalje, puteve, puteljke. Sada više to nema ko da radi, ostalo jako malo ljudi dolaze, traže, mi pokušavamo da izađemo u susret koliko možemo. Problem je u tome što moramo da poslujemo u skladu sa onim što je usvojila lokalna samouprava, u skladu sa zakonom o javnim nabavkama, u skladu sa budžetom i mogućnošću korišćenja materijalnih sredstava, tako da nije ni nama lako i, kažem, pokušavamo da izađemo u susret koliko je to moguće. Što se tiče samog grada i onih radova koje mi radimo, najveći posao jeste u ovom trenutku svakako rekonstrukcija mosta Gazela, za koju je javna nabavka sprovedena. Biće otvaranje ponuda negde početkom aprila meseca. Vrednost radova 35 miliona dinara i nakon potpisivanja ugovora sa izvođačem radova očekujemo završetak radova za 2 meseca, koliko smo stavili rok za završetak tih poslova. Više puta ste istakli da će most dobiti sasvim novo ruho, da će biti, znači, jedan lepši deo grada pored Keja, dakle tu cela jedna okolina se sređuje, tako? Svakako, pa vidite, most je sam po sebi jako lep. Sama silueta mosta je specifična, ne viđa se često i most je zaista zavređuje pažnju da dobije jedno novo ruho i mi ćemo to učiniti na taj način što će svakako biti urađeni svi radovi na zaštiti konstrukcije mosta kako bismo produžili njegov vek trajanja, ali bit će urađena i LED diodna rasveta na uzvodnoj strani mosta, tako da će sa velikog mosta u večernjim satima Gazela izgledati jako lepo, imaće tu neku konturu lučnu koja će se videti i koja će zaista dočarati lepotu tog mosta. Kažem, čak nismo ni svesni koliko je most lep. Sada je on ovako rekonstruisan, ima neke šare, prsline i neugledan je. Ali vidjet ćete negde juna meseca, imat ćemo priliku da uživamo lepoti mosta. Da li će možda biti promenjene i pešačke staze? Jedna je onako, reklo bi se, sasvim dovoljna širina, ali ova druga nekako... Ova druga uzvodna nema dovoljnu širinu i ostaće tako. Znači, nemamo prostor da radimo ništa na konstrukciji mosta, ali će pešačke staze biti bezbedne, staviće nov asfalt, nove ograde, rasveta, slivnici i tako dalje, tako da će most biti potpuno bezbedan, ali bez nekih proširenja pešačkih staza. Pored ovog velikog posla, takođe veliki posao nas očekuje izgradnja mosta pored mosta železničkog ovde na drugom ringu. Tako, nizvodno od železničkog mosta na nizvodnoj strani biće građen novi drumski most koji je, da kažem, u okviru saobraćajnice drugi ring, imaće 3 saobraćajne trake i jednu pešačku stazu na nizvodnoj strani. Oko konstrukcije same, most je na 3 polja od prilike 30 metara. Vrednost radova oko 130 miliona i dobro je što smo tu našli partnera državu koja će polovinu para dati za realizaciju tog posla. Marta meseca očekujemo raspisivanje javne nabavke koju sprovodi ministarstvo, a nakon toga lokalna samouprava će se uključiti kroz finansiranje dela radova i naravno vršenje nadzora na izgradnji tog mosta. Koliko je vremena potrebno za realizaciju, ja sad ne bi da neke datume kažem, ali okvirno postoji mogućnost da budu radovi završeni i do kraja ove godine, ako ne, sigurno sledeće.
Ta procedura oko tendera doduše mnogo usporava sav taj postupak, ali zakon je zakon i tu sad ne može se ništa preko toga. Tako? Zakon je zakon. Mi smo već otprilike 10. januara imali, pokrenuli postupak javne nabavke za uličnu rasvetu. Bila je žalba kod Agencije za zaštitu prava ponuđača, tek pre neki dan smo uspjeli da potpišemo ugovor. Praktično, žalba, čak i ako je neosnovana, produžuje rok za zaključenje ugovora više od mjesec i pol, možda i dva mjeseca, tako da, ali šta da radimo? To su javne nabavke, svako ima pravo da se žali, ali gubi se dosta na vremenu. E sada, izgradnjom mosta i kompletiranjem drugog ringa dobio se jedna inspirativna, tako bih mogao da kažem, celina, deo grada za buduću gradnju i izgradnju stanova, parkova i tako dalje. Svakako vidite, Pirot je po meni nekako dosta gusto naseljen i u principu i svi oni koji sada žele da grade neke stambene objekte, pre svega mislim na zgrade koje, iz kojih ima mogućnost da se zaradi neki novac, imamo takvih firmi i grade se zgrade, traže da to bude negde u centru grada. Ja sam lično protivnik toga, jer smatram da to neko kolektivno stanovanje treba da zadovolje određene uslove, da vi imate dvorište, parking prostor za svaki stan, mogućnost da dete izađe na ulicu, da se u dvorište, da bude bezbedno, da može da se igra, kao što su recimo zgrade u naselju Tigrovom, prvomajske zgrade i tako dalje, pa imate mini pitch teren, kej, igralište, dvorište i tako dalje. Jako je bezbedno, jako je komforno za život, za razliku od ovoga što je u posljednjih godinama rađeno ovde u gradu, pa imate stambene zgrade sa 30 stanova na samoj ulici bez metra kvadratnog dvorišta, ali to je tržište, ljudi traže da žive tu, ako im odgovara, oni će tu i živeti. Ono što jeste ideja upravo izgradnjom saobraćajnice drugi ring, probijanjem ulice Ćirila i Metodija, aktiviramo deo grada u naselju Senjak koji je moguće zaista graditi stambene objekte po svim pravilima i zakonima, da budu komforni, da dobijete parking prostor, da dobijete mogućnost da vam dete bude bezbedno kada izađe da se igra u dvorište. Ja mislim da će i možda čak i neka naša obaveza da sve buduće investitore koji žele da grade stanove za kolektivno stanovanje usmerimo na naselje Senjak. Obično pitamo za rokove, s obzirom da i to jeste važno. Bilo je dosta problema oko imovinsko-pravnih odnosa. Da li je ta sada regulativa već onako negde na pomolu da bude rešena? Pa nije, vidite. Imovinsko-pravni odnosi su najteži odnosi koje imate prilikom realizacije nekog projekta, zato što dolazite do toga da morate od nekoga da uzmete zemljište da biste na tom prostoru mogli nešto da radite. Onda taj neko ko dođe u neku poziciju da pregovara sa državom, naravno da pokušava da dobije što je moguće više. I onda imate dve strane, jedna koja želi mnogo više, druga koja opet želi da bude racionalna, pa bi i dala i to više, ali ti pregovori su jako teški. Pa se vi danas dogovorite nešto, on sutra kaže pa neću, ja sad tražim nešto više, pa onda opet pravite nove ugovore i tako dalje. Prođe godina, teško je prognozirati sada sve. Tako je, prođe godina jako brzo, a vi niste napravili dogovor. Što se tiče ovoga, evo, prošle godinu, godinu i po, bilo je takvih natezanja, međutim, mislim da su dogovori jako blizu. Imovinsko-pravne odnose rešava lokalna samouprava, dogovori su, kažem, na pomolu, potpisat će se ugovori, oduzet će se zemljište, onda ćemo mi nastupiti sa strane direkcije u vezi realizacije svih tih radova koje treba uraditi na raskrsnicama. Kada već govorimo o Senjaku, tom prostoru tamo, naravno, nezaobilazno pitanje je zatvoreni bazen. Očekivali smo da bude ranije završen, znamo da problema ima dosta, pre svega kod investitora, doduše ne njegovom krivicom, odnosno izvođača radova, ne njegovom krivicom, ali šta je tu je? Šta je tu je? Imamo problema, pokušavamo da se borimo sa tim problemom. Evo, ja ću reći da izvođač radova Puteve Užice jeste u blokadi i to iz razloga što nisu naplatili i ne mogu da naplate deo potraživanja od države Republike Srbije i mi smo prosto bojazni da deo naših sredstava dalje uplaćujemo preduzeću Puteve Užice ili će taj novac otići u rešavanje njihovih problema sa blokadom. Koliko ja imam informaciju od direktora, na vezi smo svakodnevno, očekuju da jako brzo bude skinuta blokada, da oni počnu da posluju pozitivno i odmah nakon toga krećemo vrlo aktivno sa realizacijom poslova. Što se tiče samog bazena, ostalo je još nekih 10%
da se uradi. Izvođač radova kaže sve to može za 2 meseca da se reši. Ako do kraja meseca reše blokadu, ja sam siguran da ćemo do kraja juna završiti posao na izgradnji mosta, a naravno očekuje nas tu još dosta posla nakon toga oko dobijanja upotrebne dozvole, oko probnog rada, puštanja svih tih komplikovanih sistema u funkciju neku, a čeka nas naravno i uređenje prostora oko bazena, čeka nas realizacija solarnih panela kao alternativni izvor energije i mi smo već i kod Ministarstva energetike konkurisali s tim projektom. Nadam se da će biti odobren i da ćemo dobiti jedan prelep objekat, da će biti racionalan zbog uvođenja alternativnih izvora energije i da će naravno služiti Piroćancima svakako. Na početku našeg razgovora sami ste istakli da su sve oči celokupne opštine upravo uprte u direkciju. Mnogo je poslova koji treba da se realizuju, mnogo zahteva, nažalost, niti vremena, niti dovoljno para da bi se sve realizovalo. I naravno, trebalo bi mnogo vremena ako bismo o svemu tome razgovarali. Ono što bi u ovoj godini bilo važno da se istakne od poslova koje ćete raditi, verujem da je asfaltiranje sokaka, ulica u naseljima pored grada, tako da evo prilike da kažemo šta je to sve upravo. Vidite, direkcija je zaista kadrovski opremljena da rešava i odgovori na sve zahteve lokalne samouprave, mesnih zajednica, sela i tako dalje. Što se tiče ovog asfaltiranja, očekujemo da u toku letnjih meseci vršimo asfaltiranje udarnih rupa u gradu, asfaltiranje udarnih rupa prema selima i asfaltiranje određenih novih ulica, znači potpuno presvlačenje, kao što je Mečki sokak, Samuilov sokak, Savska, Kamička, bit će tu, nadam se, još dosta toga. A ono što po meni jeste takođe veoma značajno, mi imamo i projektni biro koji radi projektno-plansku dokumentaciju i evo upravo smo u realizaciji nekih planova koji su neophodni za grad, nekih planova koje traži Tigar Tires. Evo sad očekujemo se da potpišemo ugovor sa državom oko izgradnje planske dokumentacije za magistralni gasovod MG10 i tako dalje. Znači ima zaista puno posla, ljudi ovde rade, da tako kažem, danonoćno, nekad ostanemo i subotom, ali nije teško, jednostavno nedostatak para je ono što nas sputava da uradimo i mnogo više. Nadam se da će biti više para narednih godina, pa će samim tim biti mnogo više prostora da se mi pokažemo šta znamo i koliko možemo. Naravno. I samo na kraju da vas pitam, s obzirom da se očekuje rebalans budžeta, taj deo para koji bi se možda slio u kasu direkcije, kako bi bio upotrebljen? Morat ćemo da završimo započete kapitalne projekte, rekao sam uređenje prostora oko bazena, uređenje prostora ispred omladinskog stadiona i uređenje prostora osnovne škole Vuk Karadžić, u kojem je koje je na neki način degradirano izgradnjom dvonamenskog skloništa, ali u toku leta bit će i ono rešeno.